Nikad nikome nije verovao, ni doktoru, ni državi, ni televiziji, samo sebi. Dragan Simić je 20 godina držao malu radnju za prodaju kompjutera u Beogradu. Tu su stizali kompjuteri, televizori, telefoni, i stari i novi. Dolazili su mu čak i ljudi iz drugog kraja grada. Sedeo je u svojoj beloj kancelariji, okružen najnovijom tehnologijom, osjećao se kao čovek budućnosti. A onda su stigli tržni centri, veliki marketi, kupovine preko interneta. Draganova radnja je imala sve manje mušterija. Prestao je da prodaje nove kompjutere, ostao je samo servis, ali ni njega više niko nije tražio. Sada, 20 godina kasnije, bio je okružen starim kompjuterima iz 2000-ih, CD-ovima sa licenciranim softverom i IT časopisima od pre 10 godina. Jednog dana njegov sinovac mu je rekao: "Ma šta će ti radnja, čika Dragane, jeftinije mi da naručim novo sa interneta nego da popravljam, a i to što popravim već je zastarelo." Dragan je samo ćutor, a onda u sebi promrmljao: "Ima pravo mali, sve se ovo radi planski, da malom čoveku više ništa ne vredi, da ne može sam da radi nego da mora kod nekog za minimalac. I laptopovi se sad prave da se ne otvaraju, da se koriste i bace. Sve je ovo jedno veliko sranje. Zatvaram radnju. Odoh ja na planinu da čuvam ovce, a vi kupujte sa Temua. Jebe mi se." Te večeri skuvao je sebi kafu i pustio jedan od omiljenih YouTube kanala o Rtnju, mističnoj planini koja prkosi nauci. Kažu da se ispod zemlje nalaze ostaci drevne piramide koju je napravila davno izgubljena civilizacija. Baš tada video je prekinut reklamom. Žena baca računar u kontejner, a muški robotski glas joj govori da preuzme Temu i dobije nov za samo 1 dinar. "I to je to," prošaptao je. "Ovo više nije moj svet." Nekoliko dana kasnije stigli su računi za porez, reklame, kiriju. Nijedna mušterija ovog meseca. Firma je u gubitku mesecima. Sve je bilo jasno. "Sa ovim je gotovo, stavljam katanac." U šali se setio Rtnja. Ideja je došla kao cinizam, ali je ostala kao seme. Nije je više mogao izbaciti iz glave. Nije nikom ništa rekao. Sutradan je ugasio firmu, stan izdao Rusima, a za svoju ušteđevinu kupio staru baraku u selu Mužinac, na obroncima Rtnja. Kada je konačno sredio unutrašnjost, uneo svoje stvari i izašao napolje, stao je licem okrenut planini, kao čovek koji je ceo život proveo u gradu, gledao je u rtanj kao u nešto što se ne može obuhvatiti pogledom. Ništa se nije čulo, ni zujanje monitora, ni telefon, samo ptice. Setio se svog prvog dana u firmi i pomislio: ovo je tek početak. Selo Mužinac nije imalo više od 20-ak kuća. Većina njih je bila prazna, a neke su se izdavale turistima koji bi u njima kratko boravili, uglavnom zbog Rtnja. Kirija koju je dobijao za svoj stan bila je sasvim dovoljna za mesečne troškove ovde. Kada mu je prethodni vlasnik rekao da nije dovedena struja, on se samo nasmejao. Prvo što je uradio sa barakom su bili solarni paneli. Da bi čovek živeo izvan sistema, mora živeti izvan mreže. Sledeći korak su bile koze i kokoške. "Jebote, šta sam ja uopšte radio tamo dole?" Šaputao je sebi u bradu dok je sedeo na kamenu i gledao koze koje su brstile lesku. "Sve nas namamili u grad, u zatvore s 4 zida, pa nam onda prodaju sranja koja nam ne trebaju." Vrh je bio nešto posebno. Sa njega se videla čitava okolina i Bovansko jezero. Sve više je verovao da je u priči o piramidi nešto bilo. Kako drugačije objasniti taj oblik i taj doživljaj? Ako danas mogu da nas lažu kada imamo internet, kako li su tek lagali onda kada je samo vlast znala da piše? Klimao je glavom diveći se sopstvenom zaključku. Jeste. Ovo je piramida. Ovde se nešto dešava. Istoriji se ne može verovati. Tog dana u šumi je bilo toplo. Lišće je šuštalo pod nogama, ali čulo se još nešto. Okrenuo se. Lisica.
Stajala je par metara ispred njega i gledala ga pravo u oči. Nije bežala, nije izgledala ni bolesno. Samo je stajala. Imao je osjećaj da je pred njim domaćin rtnja. Pa ti si lepotica, reče on i čučno. Pružio je ruku. Lisica je prišla, pomirisala je, kao pas, a onda u trenu ugriz. Brz, oštar, dubok. Au, pička ti materina. Lisica je nestala u žbunju kao senka. Kod kuće oprao je ranu rakijom, zavio bokvicom. Krv nije tekla mnogo i činilo se da je sve u redu. Nisu navikle na ljude, šta ću, rekao je kozama, koje su ga gledale kao da razumeju. Narednih dana je sve bilo normalno. Rana je brzo zarastala, nije ga ni bolela. Otišao je na svoje staro mesto. Sedeo je na ivici brda, gledao u daljinu i tada je počelo. Prvo svrab, tamo gde je bio ujed. Onda po nogama, pa po grudima, pa po vratu, kao da ga je napalo 1000 mrava. Skočio je, skinuo majicu, tresao je, protrljao kožu, ali nije bilo ničega. Nijedan trag, nijedan insekt. Mora da je nešto u vazduhu, reče sebi. Alergije, jebeni grad me iskvario. Vratio se u kuću, stavio čašicu na sto i sipao. Gutljaj 2. Rakija travarica ga je uvek smirivala. Zagledao se u vrata koja su se lagano otvarala od promaje. Napolju ponovo ništa. Samo vetar, ptice i planina. Ipak nešto ga je grickalo iznutra. Te noći prvi put je sanjao nešto tako živopisno. Bio je dete, sedeo je na podu ispred starog televizora El Niš sa drvenim okvirom. Na ekranu je išla dečja emisija sa lutkama i pesmicom Razbole se lisica, suši se ko grana. Smeškao se. Prepoznao je pesmicu kao da je juče slušao. Ali nešto je bilo čudno. Ekran se izobličavao, slika je treptala kao da je pokvarena. Osjećao je tihu jezu, okrenuo se. A onda, iza njega, iz senke, nešto. Stajalo je. Nije bilo ljudsko, ni životinja, ni san, ni java. Samo čist užas. Probudio se uz glasan krik, čelo znojavo, majica mokra, srce mu je udaralo kao čekić. Nikada nisam sanjao ovako nešto, prošaptao je. Otišao je do umivaonika, pljusnuo lice hladnom vodom, zatim sipao vodu u čašu, ali nešto u vodi, kao da je imala ukus metala. Kao da nije bila voda. Popio je čašu na eks, ali osjetio je blago gađenje. Mora da sam dobio temperaturu, rekao je sebi i skuvao čaj. Izašao je napolje. Magla se provlačila niz padine. Koze su ležale mirno. Pjuckao je čaj i pričao im kao i uvek. A onda pogled mu pade na žicu za sušenje veša. Među njegovim stvarima, u sredini, visila je majica. Crna. On nema crnu majicu. Zanemeo je. Osjećaj kao da mu je neko stao na grudi. Gledao je oko sebe, u golu pustoš. Nijedna kuća u krugu od 2 kilometra. Niko nije mogao da ovo slučajno okači kod njega. Zastao je, telo mu je zadrhtalo, u glavi mu je odjeknulo vračbine. Čime se sve ljudi bave, rekao je glasno, kao da hoće da odgovor stigne iz šume. Prišao je žici, uzeo majicu i zapalio je upaljačem. U jednom trenutku se osvrnuo, ali nije bilo nikoga, samo tišina. Tišina, mnogo tiša nego inače. Samo se povremeno čuo vetar kroz šumu. Znao je šta to znači. Sve je tiho jer nema ptica, a nema ptica jer su se uplašile nekoga. Neko je bio u šumi. U kuću je ušao iz tog trena. Izvadio je sekiru i stavio je pored kreveta. Od tada se od nje više nije odvajao. Nakon što je postao siguran da je neko u šumi, Dragan iz kuće nije izašao gotovo čitav dan. Do večeri je ubedio sebe da su to verovatno bili planinari. Ima ih dosta na rtnju, dođu vikendom, lutaju van staza. Možda se neko našalio, ali duboko u sebi nije verovao u to. Idućeg dana poveo je koze do onog istog vrha, gde je inače voleo da sedi i gleda. Nije bilo vruće,
ali znojio se kao da mu je koža proključala. Seo je na stari kamen i zagledao se u daljinu. Nekada je ovde osjećao mir, sada samo jezu. Ptice i dalje nije bilo apsolutno nikoga i ničega, ali i dalje je osjećao kao da je još nešto ovde, kao da će iskočiti svakog trena. Očima je pratio uglove šume, ali ništa nije izlazilo. Pogledao je dole, ka jezeru, i tada ih je video. Na sred duboke vode, kao utvare, ljudi su se držali za ruke, igrali su kola. Dragan se ukopao, nije mogao ni da trepne, niti da shvati, ni jedan čamac, ni jedna platforma, samo ljudi, na vodi. Mora da je lud, ili to i nisu bili ljudi, možda su bili mrtvi. Skočio je i potrčao. Koze su ostale iza, zbunjene. Nikada više nije video ni jednu, ni traga, ni glasa, kao da ih je zemlja progutala. Uletevši u kuću, zaključao je vrata pa i prozore. Ruke su mu se tresle kao da nisu bile njegove. Uzeo je flašu rakije i navio. Prvo je osjetio blago grebanje rakije u ustima, ali ono što se tada desilo bilo je još gore od onoga na jezeru. Imao je osjećaj kao da će umreti. Grlo mu se toliko steglo da je izgledalo kao da ga neko davi. U užasu je bacio flašu rakije u zid i ona se razlila u užasnu sluz koja je gmizala ka zemlji. Sada mu se dizala kosa na glavi i od samog pogleda na tu vlažnu grozotu. Nešto nije kako treba, rekao je sam sebi. Samo nije znao da li sa njim ili sa ovom planinom. Prošao je još jedan dan, a Dragan više nije okusio ni kap tečnosti. Nije mogao da proguta ni sopstvenu pljuvačku. Nešto se u njemu promenilo od one večeri na jezeru. Nešto mora da uradi, ali ne zna šta tačno. I onda mu je sinulo. Planinari su ga sigurno otrovali, sipali su mu nešto u vodu i sada ga gledaju. Zna i zašto. Hoće planinu samo za sebe, hoće da ga oteraju i ovde da otvore hotel ili neko skijalište. Sve samo da ga oteraju ponovo, da mu opet zatvore radnju. Godinama je razmišljao o njima, ali sada su bili tu na njegovoj planini. Ovde im neće biti spasa. Smeje se podmuklo s prezirom, kao zao čovek koji vidi da neko naivan pokušava da ga prevari. Uzima svoju sekiru i sa neljudskom mržnjom na licu izlazi iz kuće. Pogledom strelja po šumi, ali tamo nema nikoga. Poče da ih doziva, ej, dođite kod čika Dragana da se igramo malo. Ali niko nije odgovarao. Planinom je odjekivao samo njegov glas. Krenuo je planinarskom stazom u noć i zaputio se prema vrhu. Setio se ponovo one dečije pesmice, lisice iz sna, i zlobno zapevao. Razbole se lisica, suši se ko grana, lečili nekoliko dana. Bio je besan jer niko nije nailazio, a tako bi rado voleo da neko naiđe. Svakim korakom u njemu je rasla mržnja pomešana sa nekom zlobnom radošću. Konačno će ih ubiti. A onda se pred njim ukazaše svetla, vidi jasno. To su planinari sa baterijskim lampama, sede ispred malih šatora. Evo ih tu su, reče radosno i poče da ih doziva da dođu. Zvučao je kao dete koje se igralo žmurke, pa je sada našlo one koji su se krili. U trenutku, zbunjeni ovim čudnim prizorom, pomislili su da se neki njihov prijatelj šali sa njima. Ali kada je počeo da im opisuje užasne stvari koje namerava da im radi sekirom, žena je počela da vrišti, a muškarci da viču na njega. Njihova vika mu je bila potpuno neizdrživa. Ispustio je sekiru i uhvatio se za uši. Zatim je podigao i postao još ljući. Planinari su iskoristili trenutak i dali se u beg, a Dragan ih je samo gledao besno. Nije imao snage ni volje da ih pojuri, jer je slabost već počela da se sustiže. Udarao je sekirom po njihovim šatorima, ali svaki zamah mu je oduzimao sve više i više snage. Umoran, legao je na iscepane ostatke šatora i gledao u zvezdano nebo. Na livadi više nije ležao čovek, već zver koja je oterala uljeze sa svoje teritorije. Osjećao je samo ponos zbog svog dela. Ruke i noge više nije mogao da pomeri. U ustima mu se lučila pljuvačka, ali i dalje nije mogao da je proguta.
Sada mu se usled dubokog disanja od pljuvačke formirala pena koja je krenula da izlazi na usta. Draganu se učinilo da krajičkom oka ponovo vidi lisicu, ali vrat nije mogao da pomeri i ostao je da leži tako, do jutra. Nekoliko dana kasnije potvrđen je prvi slučaj besnila u Srbiji posle više od 2 decenije. Na televizijama su se vodile debate, gosti su se raspravljali u studiju, turističke posete planinama naglo su opale, pa se na kraju građanima obratio i predsjednik, gdje je saopštio da su preuzete sve neophodne mere protiv besnila i da su naše šume bezbedne. Na YouTubeu su se odmah pojavili snimci koji dovode u pitanje zvaničnu verziju o besnilu. Jedni su tvrdili da su Dragana zapravo ubili vanzemaljci sa Rtnja. Drugi da je Dragan umro jer je primio vakcinu protiv besnila, a sada se to krije. A onda je snimak izbacio i omiljeni Draganov kanal, onaj zbog čije reportaže je i došao ovde. Tvrdio je da je Dragan izmišljena ličnost i da zapravo nikada nije ni postojao. Taj snimak je imao najviše pregleda.